Mi se ovde u Mijajlici bavimo proizvodnjom i preradom grožđa, odnosno pravljanjem vina. Suprug je bio glavni akter da se posadi vinograd, Kazimir. I onda kad je već krenulo, mi smo, najpre on, a posle ja sam ga podržala naravno u tome, da bude organsko. Vinograd je površine oko hektar. Ima tri osnovne sorte grožđa. Najveći deo je prokupac, oko 50%. Ima šest reda, ovo kako zove, vranac. Ima i ostatak plovdine. Tri reda, ovo kao što evo držim, je za jelo, hamburg i belo. Najviše je rodio jedne godine vagon grožđa, ali bio i mlađi. U vinogradu ima, o vinu i grožđu, ima 365 dana posla. Puno posla oko vina imam. Kažu, vino je gospodin. Treba mnogo raditi, ali je sve to slatko. Slatke muke. Vino zahtjeva ogromnu ljubav. Bez ljubavi vinograda nema. Ajde ovako. Ćao, još smo tu. Vino zahtjeva ogromnu ljubav. Bez ljubavi vinograda nema. Kažem, ni jedna berba nije ista. Svaka berba je za sebe. Vinograd je, rekao sam, od 95. znači 23 godine je star, a imali smo i stariji vinogradi seoski gde su bili zajedno. Nijedna berba, svaka je za sebe. Nije mi jasno kako mogu da naprave vino koje je svake godine isto. Ne, ja to ne mogu, tehnolog nisam, druge sam struke, ali ja volim da ga pijem onako kako ga je majka rodila te godine. Vino grad izreli, nema ko da ih obiđe, da ne bi uveli. Nema ko da ih obiđe, da ne bi uveli. Poranio Milorad da obiđe vinograd, da obiđe žive ranke i mlade čobanke, da obiđe žive ranke i mlade čobanke. Koje bereš? Pa plovdinu. Malo plovdine da ostavim. Ona je preslatka. Plovdinu i kako se zove, ovo je vranac, ja mislim, ovo crno. A ide malo plovdine još da naberem. Godina je perfektna, preslatko je, grožđe. Znači, nikad svađa nije bilo. Jeste malo zakasnila berba, ali zbog kiše, ali je grožđe odlično. Sve je ekstra. Što se naše vinograda tiče. Za ostale ne znam, ali je odlično. I slatko je i sve je super. Trebalo je malo ranije da se obore, ali ops. Šta bi? Pa neka osa se švrčka ovde. A u stvari, zato što je hladno, zato će biti manje ose, manje ovih stršljena. Kad god došli, dobrodošli. Ja te čekam, draga dušo, da li ćeš mi doć? Ja te čekam, draga dušo, da li ćeš mi doć? Da beremo grožđe, da pijemo vina, da ti ljubim med na usta, baš za inat svima.
Matko. Kako vam se čini ova berba? Prelepa, prelepa, jednom zadovoljna što je moj kraj, prelep vinograd, gazde dobri i stvarno iz Lebane sam došla samo da ispoštujem i sebe i gazde. I svaki godin učestvuje se? Svaki godin, svaki godin. Kako beše ime? Suzana Mitić. Suzana Mitić, snimali smo vas već. Jel dobar rod ove godine? Jeste, jeste, dobar rod, lepo odrađeno, baš mi je drago čovek kako je u godine, baš je zainteresovan za svoje godine i svaka mu čast. A gospođa? Gospođa, nemam reći, isto i za gazdaricu, dobra žena. Dobra domaćica, dobro vino. Baš, upravo tako. Domaćine, kažete mi, kakva je ova godina za vinograd? Za vino je odlična. Bila je prvo neobećavajuća, međutim, ispalo je dobro. Suša je velika za sve, pa čak i za vinograd. Međutim, vinograd ipak najbolje podnosi tu sušu. Falila mu je jedna kiša letos. Međutim, ja sam planirao berbu još pre nedelju dana. Kiša me je uhvatila. I mislio sam da će da propadne. Međutim, ne. Malo je nadojilo, malo je po neko zrno ispucalo, ali kvalitet je odličan. Šećera ima dosta. Merio sam, neki grozdovi su imali čak i 28% šećera. Tako da očekujem da će biti dobro i vino. I rodilo je, obzirom da je vinograd star, da dosta fali, Boga mi rodio je, pa bit će oko 4000 kila. Vinograd je oko hektara? Pa, blizu hektara, da. Bruto, da, a neto 88 ari, mislim da je. Merili su ga ovi iz Niša, iz vinogradarskog tog centra. Iz ovu svake godine, kako je bilo grožđe, koliko sam nabrao, kvalitet i to. Pošalju oni meni te obrasce, međutim, obrasce ne mogu da popunjavam, pa me onda pozove jedna žena i ja izdiktiram to telefonu. Tako da, eto, konačno. Danas ima najviše radnika, što je milina, brzo ide berba, tako da ćemo završiti još u toku popodneva. A i sveže je, tako da može da se mulja već sada, je li tako? Već se mulja, odmah se nema osa i strsljena, što je mnogo dobro. I ja volim da bude hladno grožđe, zato što kad je hladno grožđe, onda vino, ja sutra odmah otačem ružicu, nije tako mutno. Ako počne da vrije odmah, onda se ono uznemiri i onda je malo mutno, pa onda dosta taloga ima kod pretakanja. Ovako kad je hladno, dosta je bistro. Znači, bit će lepog vina, rumenog. Nadam se da će biti lepog vina i jakog vina, zato što je velika koncentracija šećera. Berba mi je dan užasa, jer tu je puno ljudi koji pomažu, znate, ja onda kupim prase, obavezno, jer to je fešta. Jedino što se ja umorim tog dana, ne od posla, ja ne berem vinograd. Ja sedim na traktoru, pomeram ga i sve to, ali treba sve to smisliti i organizovati. Rodio vinograd, al će slatko bata zimus da uživa. Stignu ruke seljačke, posao da urade, stignu svoju seljančicu,
po kosi da glade, selo moje lepše od Pariza, lepo iz daleka, još lepše iz bliza. Na kući se odžak puši, na tavanu meso suši, ja sam seljak u srcu i duši. Još radnici nisu stigli, a moje seljače zamiriše kuću mirisom pogače. Selo moje lepše od Pariza, lepo iz daleka, još lepše iz bliza. Na kući se odžak puši, na tavanu meso suši, ja sam seljak u srcu i duši. Vinograd je jedna moja velika avantura i moj jedan veliki hob i ogromna ljubav. Fajde od vinograda toliko nemam. Jedino što pijem čisto vino, pijem dobro rakiju, i nosim je i prijateljima, znaju je čak i po Nemačkoj i tako dalje, ali samo velika ljubav prema vinogradu može da vas natera da radite to. Draga dušo, da li ćeš mi doć? Ja te čekam, draga dušo, da li ćeš mi doć? Da beremo grožđe, da pijemo vina, da ti ljubim med na usta, baš za inat svima. Ovo je muljača koja mulja grožđe i odvaja peteljke. Tako da nema onu gorčinu, znači ni vino, koje peteljka nema nikakvu korist, tako da je bolje bez peteljke.
bačvi, nekad se koristio brestov list, brestov lista više nema, a i vrlo je teško sa njim zatvarati. Ova je masa mnogo fleksibilnija i dugotrajna, uvozi iz Italije i kaže plastika, mastik za voće. Znači, može da upadne, bezopasna je, vrlo je, zapremska težina je velika. Ovo malo, puter bi bio 250 grama, ovo pola kile, dupor, teže od puter. Tako da je vrlo zahvalno. I ostaje elastično, non stop. Specijalno za zatvaranje mačke. Sve zavisi od godine, ali ako računamo prosek, recimo da će da rodi, pošto kažem, vinograd je već, pasite, spaljeni vinograd, kažu, 25 godina već je jenjava. Na Čokotu je duže traje, jer ovako ga vi više istrpite u spaljenom, ali je lakše za obradu i to. Ako rekao da je recimo 3 do, ajde recimo 4000 kilograma, jedna srednja godina je sve to. Ja mogu od toga 1000 i po litara vina. Međutim, niko ne zna koliko je truda kad se vino... Pazite, ja nemam one mašine za ceđenje, za filtriranje i to. Nego se filtrira zimi, kad ga mraz uhvati, onda se lakše taloži. Jedino što kupujem talijanske i francuske kvasce za vrenje. Najbitnije, kaže, svaki podrumđije srećan, kako mu vino prevri. Znači da svu onu savanaj šećer pretvori u alkohol, da ne bude naknadnog vrenja i to. Prema tome ja mogu recimo 1000 i po flaša od ovih buteljki da eventualno godišnje napravim. Zašto sam zasadio i Prokupac i Plovdinu? Zato što i deda imao, to su bila ta autohtona vrsta grožđa po našim vinogradima. Neko imao više Prokupca, neko više Plovdine. Ta mešavina, to smo mi pili. Zato i ja sad imam to. I mi smo navikli na taj ukus, na taj miris. I dobro, ja sam dodao malo vranca, koji ga malo pojača i sve to. Jedan put sam pravio čist vranac i to. Ali on je malo težak za naša pića. Za naše ukuse. Navik. Navik i to. I onda, a sad čujem da preporučuju da sve, kaže, sadite autohtone sorte. Pa posadio sam ih. Eto, hteo sam tu tamjaniku, ali ne uspevam. Svaki godine vino je isto. Ma kako može? Meni je svaka berba posebna. Svaki godine je vino drugačije. Kako da ga napravim da svaki godine bude isto? Jedino hemijom da ga napravim. A ja to ne umem, ja to ne radim. Na moje etiketi piše prirodno samotok na neki stariji način. Jaka su mi vina zbog šećera, zbog podneblja, i od 14 do 18 maligana. Maligan je procenat. Tako da puno ljudi kad kaže šta znači maligan, to je u stvari procenat alkohola u vinu. Samo za vino se kaže maligan, a za rakiju procenat alkohola. Posao u vinogradu je za ovu godinu gotov. I to je razlog za slavlje. Vreme je da se umorni berači odmore i okrepe hranom i kapljicom dobrog pića i razvesele dobrom pesmom. Kuće male krečene u belo, takvo nam je nekad bilo selo, a odžaci zadimljeni krivi, takva slika još u meni živi.